posle dužeg vremena, malo druženja sa zastavicom. Vetrovit dan, verujem da je nije ispod 1,5 do 2 metra u sekundi, vidjet ćete posle. Heavy, 0,67 grama, oko 150 metara u sekundi, meta na 50 metara. I ajmo da vidimo, znači baš vetrovito za zastavu, ali uprkos tome, solidni rezultati, ja bih rekao. Prvo smo proverili nulu na 25, bilo je malo nekih korekcija po visini, i na 50. Sve više razmišljam o tome da kad stigne nova optika za AT, da te iglu premestim na zastavu. Jer sa ovim Lipersom 39x40 imam velike probleme. Evo vidjet ćete sad, ja na 9 puta uvećanju moram da nišanim zadnjim, bukvalno zadnjim dotom, odnosno početkom one debele uspravne moram da nišanim. Ovo je dakle bilo na 25, pomerio sam malo gore, to su posljednja dva, tu je bila meta. A ovako to izgleda na 50, s tim što je ovo jedna grupa, 6 komadi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, a ovo je druga grupa, 1, 2, 3, 4, 5, ovo je malo šira, ali ovdje ovo su 2 inča, ovo je meta od 2 inča, znači tu sad kad bi je stavili ovako od centra do centra, ovo je jedan flyer je malo izašao, otprilike je to u nekih 5, 5,5 cm, ja bih rekao. Na 50 metara po vetru. On duva nešto sad iz pravca nekih 11 sati otprilike, ali vidite, ova mala je, kad se ovako ispravi, to je minimum 1,5 m, ova, verujem da je oko 2 metra u sekundi, od metar do 2 metra u sekundi. Na 50 metara mislim da je ovo u ovakvim uslovima odlično. Izmerit ću baš koliko je tačno. Ali, znači ova me zanima, ovu sam po visini malo prošarao više. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ovo je ta grupa koja me zanima. Ali znači, ako stavim onu optiku, ja se nadam da ću moći. Znači prvo ću onda da testiram, naravno upucat ću na 25 pa na 50. Do sada kad sam zastavom pucao na 190 i 100, ja sam morao da spustim uvećanje na 3 puta. I opet da nišanim ili posljednjim dotom ili onom debelom, tako da je to skroz neprecizno nišanjenje. A nadam se da ću sa iglom moći. Sigurno neću moći na 20 uvećanju, ali recimo da ću verovatno moći da spustim uvećanje na 10 do 15 puta i da lepo pucam na dotove. Naravno da, zaboravio sam šta pričam, mislim tu mogu i na klikove da podignem i da pucam i sa uvećanjem od 20 puta. Baš ću poslije da pogledam koliko mi treba za 100 metara sa zastavicom, da li imam dovoljno klikova na onoj optici. I da vidim, kad budem imao vremena i kad bude zaista mirno vreme, da vidim šta je zapravo. Znači ja sam na 100 metara uspevao da recimo 10 puta, 8 puta pogodim metu, 30 puta 20. Ali ja verujem da u idealnim uslovima i kad budem mogao precizno da nišanim i da koristim veliko uvećanje, bar 15 puta, da ću ja moći na 100 metara iz ove puške da napravim grupu recimo od 15 cm, 15 do 20 cm. 10 komada da budu 15 do 20 cm i to će biti za mene velika stvar. Ali o tom potom, vidjet ćemo još. Evo, znači, po vetru zastavica može na 50 metara u 5-6 cm bez ikakvih problema.